Radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća su na terenu od nedelje posle podne, a pored javnih površina uređuju i prostor oko škola, vrtića i verskih objekata kako bi građanima pre svega omogućili bezbedan boravak prilikom odlaska u ustanove u kojima je napravljena šteta. Hvala građanima na strpljenju. Dosta je građana prilazilo radnicima Čistoće, čak je nama i pomagalo i tovaralo te grane i jedan vid saradnje je ostvaren sigurno. I u gradskom parku u Staroj Pazovi, koji obiluje zelenilom i drvećem, vidljive su posljedice nevremena koje je zahvatilo i Staropazovačku opštinu. Ovaj prostor sada je bezbedan za mališane i sve one koji svoje vreme provode na ovom mestu, zaslugom između ostalog i meštana koji su čistili ovaj prostor. Najveća je sreća i bogatstvo, jer je u ovom parku uvek puno dece, a da se nije desilo tragedije da nijedno dete nije nastradalo. Većeg bogatstva od toga nema. A sve ćemo mi ovo nadoknaditi našim radom. Ja ću sam doneti jedno drvo i zasadit ću tu. Direktor Čistoće ističe da radnici nastavljaju sa akcijom čišćenja i sanacije štete koja je napravljena i apeluju na građane. Ako se desilo u jednoj ulici da ima 10 ili 15 oštećenih kuća i tog smeća, razbijenog crepa, da kažemo letvi i svega, da skupe na jednu ili dve gomile da bi mi mogli u toku sledeće nedelje kad prođe ovaj prvi udar da možemo dođemo sa kombinovanim mašinama i sa ovim kamionima, da to sve potovarimo, da ne bude baš ispred svake kuće pomala gomila, da će nam zauzimati mnogo vremena. Ako neko od građana koji ima oštećenu kuću, koji ima puno šuta i svega ostaloga želi, mi ćemo ga potpuno besplatno i bez ikakvih problema pustiti na deponiju i pokazati mesto gde mogu to da odlože. Ekipe su i dalje na terenu. Građani se u velikom broju javljaju za pomoć, a prema rečima nadležnih, život u ovom delu Srema polako, ali sasvim sigurno se normalizuje.